Poštovani gledalci, dobar dan. Ovo je emisija Prelistavanje štampe koju zajedno vodimo Dejan Petar Zvatanović i moja malenkost. Dejane, šta ima danas posebno interesantno u novinama? Ajde, pre nego što krenemo da pričamo o mnogim temama, ja bih jednu zanimljivost rekao za početak, a to je da danas je, pošto je juče u stvari 29. izašao novi tabloid, pa sam išao da ga kupim. Sve ostalo. Ja ne znam da li je zavera to ili nešto u pitanju, ali pretpostavljam da je zbog članka koja mafija vlada u srpskom pravosuđu, kako podmititi ti Europol, gde o vezama BDP-a i sudije, BIA i sudije se govori, ili može o nekim drugim tekstovima, ali znaš šta se desilo? Dobro. U trafikama je stigao po jedan do dva broja samo tabloida i svuda ovde u okolini se rasprodao tekst, sam kod uličnog kolportrera našao najnoviji tabloid. Znači, evo čime se služi režim. Baš sam pitao na dva mesta u trafikama, pa zašto nemate? Kako petak je, i obe gospođe su mi rekle, kaže, dobili su, na jednom mestu jedan broj su samo dobili, a na drugom mestu su dobili tri broje i naravno sve se rasprodalo, mislim rasprodalo, prodalo se odmah. Ja pitam, pa kako je, je li to normalno? Ma nije, kaže, dobije se par desetine primjeraka, je se sve proda, pa kaže, uglavnom se proda, a zašto je toliko malo sad stiglo? Kaže, ne znamo, stiglo je jako malo. A zašto ja mislim da je neko uradio obstrukciju, znam, to mi Brkić i pre pričao, kad imaju tako zanimljive stvari, dođu nekad unapred, čak i kod kolportera kupe, na primjer, 10 brojeva, a kažu 20 zamole da ne donesu uopšte u trafikama. Tako da, a nekad još gore. U svakom slučaju, definitivno, makar u centru Beograda, vi samo kod kolportera možete da kupite tabloid, u trafikama ne možete, jeli, su bezobrazno stigli samo jedan do dva broja. Ja mislim da Vučić se i boji tabloida zato što on košta samo 100 dinara, a izlazi dva put mesečno. Znači, nije, i za običnog čoveka to nije veliki izdatak i onog radnika i sve, i on se boji, to udara u njegovo glasačko telo. Ništa, ja bi sad, ako nemaš ti oko ove teme ništa da dodaš, samo izvoj. Ja bih da otvorim ovu prvu temu, bio je Vučić u Tirani, kao što znaš, i tamo se sreo sa Zelenskim, Edim Ramom, Kurtijem, opet je priznao nezavisno Kosovo direktno, zato što se sreo sa predstavnikom naše zemlje kao da je nezavisna država, i još je se sreo Tirani, a to je bio samit posveđen podršci, kako oni kažu, država Zapadnog Balkana, Ukrajini. Zelenski je stigao lično u Tirani, više o tome i kako je on video to, možete i da pogledate šta je rekao Miroslav Parović na sajtu Srbin, na YouTube kanalu Srbin Info, ali ja ću, pošto su, ne znam da li si primetio, novine pisale na sav glas kako je Vučić izbegao zamku oružje za Zelenskog, jak rafalnu neutralnost. Lider Ukrajine predložio u Tirani da se Kijev sa zemljama našeg regiona proizvodi municiju. Vučić je rekao da on nije potpisao nikakav aranžman da se Zapad sprema za nove pritiske, samo čisto radi reda. On kao predsednik Srbije nema potrebe da potpisuje. Čak ja ne znam da li ima i zakonsko ovlašenje da uopšte takve stvari potpisuje. Znači, to je opet slagao. Znači, to je ono kao otprilike da neko napadne Zvezdu, pošto sam ja fudbalski klub Zvezde, za navijač fudbalskog kluba Zvezda, kažu Zvezda, ne znam, loše je odabira igrače i preplatila nekog igrača, a da ja koji nisam ni trener viče, pa nisam ja potpisao za tog igrača. Mislim, čovjek, man, svake priče može biti vezano sa trgovinom oružjem, a sad ću vam pročitati čisto da vidite ta svane tačke, a ne ovo što pišu novosti, da je Vučić izbegao neki aranžman za Zelenskog. Naprotiv, on je čak i podržao da se krivično posle rata goni Vladimir Putin, kao što se Milošević godnio posle rata na Balkanu 90.
I ako mi dozvoliš, ja neću sad do kraja svih tih 10 tačaka da pročitam koji je potpisan, ali ću pročitati neke koji su najbitnije, možeš i da ih prekomentarišeš, čisto da građani Srbija i naši gledaoci znaju da ih ne lažu u večernjim novosti, kako je Vučić izigravao heroja i kako je spasio Srbiju da se ne osramoti. Ne, on je osramotio Srbiju, a evo šta je on potpisao. Potpisao je dokument u kojoj prvoj tački, dokument čije prva tačka glasi: Ruska ničim izazvana vojna agresija na Ukrajinu ostaje najveća pretnja evropskoj bezbednosti i međunarodnom miru. Ovaj čin agresije neprihvatljiv, to je flagrantno kršenje međunarodnog prava, uključujući povelju Ujedinjenih nacija i zločin protiv ukrajinskog naroda. Ako ovo nije, ti znaš ko političar, ko istoričar, ako ovo nije jasna podrška Ukrajini, a osuda Rusiji, ja to ne znam šta bi trebalo. On je ovde proglasio Rusiju ne samo agresorom, nego neku stranu koja je kriva pred međunarodnim pravom i koja treba zbog toga da snosi sankcije. A takođe, potpisuje drugu tačku, u drugoj tački ovog dokumenta se govori da se daje podrška nezavisnosti, suverenitetu i teritorijalnom integritetu Ukrajine, ali u okviru njenih međunarodnih priznatih granica od 1991. godine. Znači, drugim rečima, i Krim je priznao da je deo Ukrajine i da je to što je Rusija prisjedinila ne samo Donetsk, Lugansk i ostale delove nekadašnje Novorusije, u stvari prave Rusije, nego je već usudio to kao da je Krim i dalje treba da bude ukrajinski, jer je kao i politički, istorijski pripada Ukrajini. E sad, treća tačka koja govore o tome da nije tačno da nije podržao vojnu podršku Rusiji, kaže: pozivamo celu međunarodnu zajednicu da snažno poveća podršku Ukrajini u njenoj tekućoj borbi za slobodu, nezavisnost i teritorijalni integritet, uključujući i vojnu pomoć. Mislim, tu je jasno dato da je Srbija ta koja je prihvatila da vojno pomaže Ukrajinu. Mislim, ako ovo nije crno na belo pomoć vojna Ukrajini, ja ne znam šta je. Šarović je iznao podatak prema nekim njegovim izvorima iz SNS, ne kažem da mora biti tačan, ali mi znamo da on ima stvarno ljude koji su nekad bili u SRS-u, a sad su u SNS-u, da dobro nekad ima kontakte s njima i da od njih stvarno pokazalo se dobije neke informacije, a to je da je Srbija navodno se obavezala da će godišnji da isporučuje do 100.000 mina, raketa, raznih bombi i sve u Ukrajini na godišnjem nivou dok traje rat. A da je za to Vučić dobio da je ove ODIR, ova komisija OEPS-a bila pa blaže nego što je rezolucija Evropskog parlamenta kada je u pitanju krađa izbora. E sad, da, u četvrtoj tački se baš eksplicitno kaže da su Krim, Donjec, Lugansk, Zaporoška i Hersonska oblast deo Ukrajine i da se protive izbor organizacije ruskih izbora na tim delovima. Onda, ajde, da, evo, u petoj tački se još jače podvlače otprilike da daje se solidarnost i svaka pomoć herojskoj i podržava svaka pomoć herojskoj odbrani Ukrajine. E sad, šta ima tu jako bitno, koja je tačka ona koja sam ja rekao da je tako reći podržao da se vodi međunarodna istraga i progon Vladimira Putina, a to je deveta tačka da će se istakli smo našu čvrstu posvećenost da privedemo pravdi one pojedince odgovorne za zločine agresije nad Rusijom, zločine protiv
protiv čovečnosti i druge zločine po međunarodno pravo počinjene u vezi agresorskog rata Rusije protiv Ukrajine kroz odgovarajuće poštene nezavisne istrage i krivično gonjenje u nacionalnom ili u međunarodnom nivou, uključujući kroz rad Kancelarije glavnog tužioca Ukrajine i Međunarodnog krivičnog suda, kako bi se osiguralo da se optužbe za ratne zločine i druge međunarodne zločine u potpunosti pošteno istraže. Drugim rečima, bukvalno znači sad, ako ukrajinski sud proglasi nekog Rusa, ne samo Vladimira Putina, nego bilo kog ruskog generala, vojnika ili bilo kog da je činio ratne zločine, da sumnja, znači da ima pravo čak i Međunarodni sud za ratne zločine. Da ga goni. Goni i sve ostalo. Što govori o tom. I što je isto značajno, u osmoj tačci se kaže da se u potpunosti podržava pravo Ukrajine da izabere sopstvene bezbedonosne aranžmane, a to podrazumeva da se kandiduje i učlanju NATO pakt. Sad ima druge neke stvari, ajde, nisu bitne toliko vezano i sa oko obnove Ukrajine i tako dalje, ali kao što vidite, dragi gledoci, tri tačke su tu jako bitne. Prva tačka, da se prihvate teritorijalni integritet Ukrajine iz 1991. godine, drugim rečima, sve ove oblasti koje smo naveli, uključujući Krimom, se smatraju kao agresorskim plenom Rusije. Znači, Srbija je to potpisala. Šta to znači? Ja sam išao 2022. godine na vojni paradi u Sevastopolju zajedno sa Damljanom na Krimu. Sad bi, kad bi otišao na Krim, inače je prelep Krim, samo, i rado ću opet otići i svako me preporučujem da ode tamo. Dve stvari, da primjer, bi postojale. Posle ove deklaracije, jer to je međunarodni ugovor. Ovo može da potpiše Vučić. A to je da ja mogu biti međunarodno gonjen od strane neke druge države, potpisnice ovog, na primjer Hrvatske, potpisnice ovog dokumenta, jer sam prihvatio da je Krim deo Rusije. A druge, da mogu ime i nacionalne, odnosno srpski pravoslavni organi, da ja prosto sumnjam da će Vučić to uraditi jer mu ne odgovara zbog izbora i tako dalje. Ali ko zna, evo i meni su, proces sam ja imao juče pred sudom, dalje nas, ono što sam 2023. godine, pre godinu dana rekao ispred predsjedništva, da nisam ni spomenuo njegovo ime, tuže me za rušenje Aleksandra Vučića, nasilno rušenje Aleksandra Vučića. Znači, kako funkcioniše ovaj režim, može uvek lako da pronađe i to kao osnov da nekog privede, uhapsi i sve ostalo, zato što je bio od današnjeg dana, ne može niko retroaktivno, ali od potpisa u Tiranu, znači jučerašnjeg dana, vi ako boravite na Krimu, vi postoji teoretska šansa da vas srpske pravoslavni organi zbog toga gone i pritvore, a postoji velika bojaznost, na primjer, da vas hrvatske vlasti pritvore. Pošto je tamo bio i Plenković, a Hrvati bi rado to. I ovo što sam ja pročitao jasno u tački 9, a to je, čuo si sam, to je ono što je u Miloševiću urađeno. Znači, Ukrajina je već podigla poternicu protiv Vladimira Putina. Drugim rečima, Srbija se obavezala da u slučaju, na primjer, Putin bude u Srbiji, ili neki ruski general ili ruski vojnik ili bilo ko sa ruske strane koga je Ukrajina osumničila za ratne zločine, Srbija bi morala da ga preda ukrajinskim vlastima, odnosno mogla bi Evropska unija shodno tome, ako ne bi to uradila, da stvarno Srbiji ne zavede sankcije, ali da pošalje notu ili da joj prigovori, ko zna, što i da uvede sankcije, ne govorim o tome. Samo govore o tome koliko je opasan dokument Vučić potpisao i da je tačno da ne da nije izbegao zamku, nego je uvukao Srbiju u veću zamku. I ja bi na kraju, ako mi dopustiš, uradio je po meni ne samo međunarodni skandal, nego ja ne znam, ajde ti si
ipak naučnik, ja nisam naučnik, ti bolje poznaješ ne samo istoriju nego politiku, draga, ne političke nauke, istoriju političke dešavanja. Da li se ikad desilo u srpskoj istoriji da neki naš vladar, čak i Nedić, ajde koji je bio ko, da je potpisao da priznaje teritorijalni integritet neke druge države u celosti, čak evo nasuprot Rusije sa Krimom i sve, a da se briselskim sporazumom pa do francuskog nemačkog sporazuma odrekao dela svoje teritorije, odnosno Kosova i Pa, Metohije. A to da imamo de facto, zato sam ti pitao. o čemu se radi? Ima tu više stvari u pitanju. Jednostavno, stanovništvo u Srbiji se ponaša po modelu skuvane žabe. Dakle, ono po tom modelu tone, mi tonemo sve više i više i mediji uspevaju da ubede ljude da mi napredujemo ekonomski. Iako mi tonemo, recimo, ja ne trošim vreme da nešto gledam, izvinjavam se, zvanične medije, ali pogledao sam emisiju na RTS-u koja je vrlo lepo koncipirana od voditeljke, ona je vrlo to hrabro uradila, zašto mi imamo tako visoke cene poljoprivrednih proizvoda, prehrambenih artikala. I dovela ministra Momirovića i dovela je dekanku, novu dekanku, vidim da je mlada žena, mlada, mislim, sredovečna, ali ovaj profesor je bio veoma star, ekonomskog fakulteta u Beogradu i dovela je nekog novinara. I sada veoma hrabro ona ukazuje na činjenice zašto mi imamo, da mi zapravo, i ova dekanka je odlično govorila, stvarno nisam zapamtio njeno prezime, evo ja sam već mator, davno sam diplomirao na ekonomskom fakultetu 99. magistrirao sam 2003. i stvarno ne poznajem mnogo profesora novih, jer koliko oni treba da imaju godina, većina je otišla u penziju ili su pred penzijom, koje ja znam, tako da stvarno ne poznajem, ona možda nema celih 50 godina, što znači da kada sam ja završio da ona bila studentkinja, tako da nema šansi da je znam. I ona je vrlo argumentovano ukazala da mi imamo visoke cene poljoprivrednih proizvoda i prehrambene industrije zato što nam je nekonkurentna poljoprivreda. Ona kaže, dakle, mi imamo najniže, skoro najniže u Evropi prinose po hektaru. Onda imamo troškove da se to obradi, vrlo visoke. Naši prehrambeni proizvodi uopšte nisu konkurentni. Znači, to ne ostavlja, znači, bio je ministar Momirović i on je teo sve da svede na neku, razumeš, administrativnu stvar. Ova žena kaže, pa sve ne valja. Znači imamo, a zašto imamo prinose niske ako je zemljište u Vojvodini i u Šumadiji dobro? To znači da se to ne održava, to znači da se to ne navodnjava, to znači da se to ne đubri adekvatno, da obrada takođe nije adekvatna, nije dovoljno temeljna, nije dovoljno kvalitetna, jer prirodne predispozicije imamo. Šta će ti drugi zaključak? I pitanje je koliko imamo i radne snage po hektaru. Mislim, imamo mnogo manje, jer nemamo ničega kako treba. I onda je rekao da jednostavno poljoprivrednici ne mogu da budu konkurentni. Pazi, a on čovek govori kako smo mi, pazi, nisam još video, inače ne trošim vreme da gledam te ministre, koliko se on čovek hvali. Pazi, to je toliko prizemno, on kaže, eto, mi smo tu, to. A svi gosti, i to, ja mislim, svaka čast ovoj voditeljci, su govorili o ozbiljnim propustima koje imamo u privredi. I taj čovjek je delovao kao ono, američki predsjednik Johnson, kad je došao kao najnepopularniji američki predsjednik on je došao jer je ubijen Kennedy, znaš, ga je nasledio, nikoga nije izabrao. Lyndon Johnson, i on je započeo rat u Vijetnamu. I on imao običaj, znaš, kad je došao u Evropu, delio je olovke sa svojim slikom, znaš, ide ovako, znaš, vidio se sa papom i poklonio mu svoj propagandni materijal, znaš, znači, potpuno čovek, nesocijalnog ponašanja.
I isto tako taj ministar, što on izgledao ko riba na suvom. I meni je drago da sam video da ima još, i koliko se on trudio da izmeni smisao reči koje su ovaj govorili. Kaže, to nije tačno, ti kaže, to podaci nisu tačni. I onda se stvarno poziva na neke podatke koje mu daje ovaj Kovačević ovaj. A ovaj Kovačević iz SNS-a, on je direktor statističkog centra Srbije, Zavoda za statistiku Srbije, Miladin Kovačević. A on je bio onaj predsednik RIK-a kad su pokrali ono, sjeća se? Da, znam. Tako da je ovo jedna žalosna zemlja, ali drago mi je da ima još ljudi. Dakle, mi imamo jednu privredu, i sad šta se dešava? Mi imamo loše đake na vlasti, imamo ljude koji nisu kompetentni, koji su negde, gledaju da nešto smuvaju, slažu, izvitopere i tako, to je jedna duboka beda. Gde je on pogrešio? Pazi, nema nikakve sumnje, realno, da Amerika i NATO su imali takve moći da bez obzira na držanje Aleksandra Vučića ili bilo koga drugog u Tirani, ništa nije mogao da uradi. To budi siguran. Sad postavljeno drugo pitanje, zašto je on ošte prihvatio da ode? Znači, on onog trenutka kada on ne može da uradi tamo ništa. Prvo, ne može da uradi ništa, jer Amerika i NATO su bog i batina tamo. Drugo, sve ostale zemlje su poltroni. Šta je on pogrešio? On je pogrešio jer je svojim prisustvom i potpisao na tom dokumentu dao legitimitet Kosovu ponovo. Znači, to je jedna dovoljna stvar da on tamo ne mora da ide. Ja sam pogledao prilog na Sputniku u vezi njegove posete. I oni kao, pa to je umekšao, ali kaže, a da li je zapravo trebalo da ide? Pa kaže, te uslove i ucene zna samo on. To znači drugim rečima što si išao. Tako da vidi ovde, to je jedna greška. Druga greška, on nije smeo da ode dole. Nikako nije smeo da ode. Kako ti možeš da ideš da daješ legitimitet? Drugo, kakav je to skup sa Zelenskim? Kakve Zelenski ima veze? To. Onda treće, ova sumanuta ideja. Znači, većina ideja su sumanute. Otkud ti sumanuta ideja da mi sa Albanijom i Makedonijom pravimo neku Commonwealth, nešto pravimo? Pa najveće da dođu Šiptari i doći će nam ovde. Marta oni mogu sad slobodno protok ljudi da rade u Srbiji i sad poslodavci čak manje će da plaćaju za albanskog radnika nego za srpskog. Umesto da je uzeo da se integrišu Srbija, Crna Gora i Republika Srpska, da. On integriše veliku Albaniju. Pa to je neverovatno, ali gledaj, definitivno to predstavlja jednu duboku bedu, znaš, predstavlja odgovornost i za značajan deo elite, ali bogbe i za naroda. Jer, ja sam to govorio, pa su me kritikovali, ovo je sramota, stvarno. Znaš, prosto se stiče utisak da dobar deo ljudi, ne kažem koliki, ali jedan dobar deo, razmišlja ovako, ej, ja sam mali miš, neko on izda sve neku propasti, ali ja sam poltron, ja ću da dođem tamo i da se nasmešim i da dobijem neku sitnu, ozbiljno ti kažem, ne bi bilo moguće. Ne bi bilo moguće. Koliko je došlo ljudi na proteste za Kosovo? 2000, koliko? Ja nisam mogao, bio sam u aktualnostima, imao sam zakazano taj dan, nisam mogao nikako da doći. Ali bi rado došao. Čujem da su bili Nestorović i Pavić. I ovaj, a koliko je bilo ljudi po tebi, pošto sam čuo različite procese? Gledaj, ovako, Nestorović i Pavić su ili bili pre ili posle, ja ih nisam... Videli su ih, video sam da, ja sam se zahvalio Paviću na Twitteru, ja sam video da je dao izjavu, ali nisam ga video u gomili, ne znam koliko su dugo bili se. Ovako, na ovom protestu šta je, ajde ono što ne valja. Koliko ti procenjuješ? Ono što ne valja, što je bilo od 500 do 700 ljudi, realno. Kako kažu, 2 do 3000? Ni. Ovo moji kažu, dobro. Ne. Ovako, pazi, možda do 1000 u celom događaju. To onda katastrofalno malo. Gledaj, to je, ali sve ostalo je bilo dobro. O čemu se radi? Ajde čisto za događaje. To, kao neko koji je matematički statističar, znam kad smo radili procenu takvih događaja i znam o čemu... Ne, ja ti verujem. Nije, nego čisto da znaju ljudi, na takve događaje koje dugo traje, koji su razmišljeni iz jedne tačke u drugu, ti ne možeš da govoriš koliko ljudi na tom događaju na osnovu jednog trenutka ili jednog mesta. Što neki dolazi od vas. Da, otprilike smatra se, zavisi kako koji događaj je, da su
takvi događaji negde do 30-40% ljudi nisu sve vreme na događaju. Naravno. Dođu, budu u šetnji, ili budu na početku, ili budu na kraju, ili budu samo u šetnji. Ove su procenili da je do 2000 ljudi se uopšte pojavilo tu. Sad, pa ne znam, mislim da je to preterano, ambiciozno, ali moguće do 1000 ljudi da je bilo. A šta je, i to je stvarno manji, mali broj, ali prvo, kakva je bila cenzura na društvenim mrežama? Meni bio blokadi dugo na Facebooku sve stranice. Narodne patrole bile blokirane odmah na Facebooku i zanimljivo odblokirane posle protesta. Znači da je neko isprozivao baš tendiciozno. Na Telegramu, na primjer, moji linkovi o tom protestu nisu mogli dobro da se šeruju, samo su bile kao hieroglifi. Isto i to, neko znači iz Telegrama uvršio pritisak da je to toksičan, ajde, događaj. Sve u svemu, taj je bio pritisak veliki. Ali, šta je bilo dobro? Prvo, što su gledanost tog događaja na mom YouTube kanalu je bila veća nego opozicije građanske kad su ovi protesti bili oko svađe. Ona je preko oko 50.000 ljudi je pogledalo taj događaj. Komentari tog događaja, ljudi su 99,9% slučajeva bili ono, super što je bio, krivo nam što nismo došli, što nismo saznali, svaka čast sa organizatorima, ali su želeli ljudi, to su ono, ajde dajte da se napravi novi događaj, ali da bude što širi front, sa što više ljudi, sa što više organizacija, da bude bolje obavešteno stanovništvo Srbije. Znači, definitivno ljudi imaju želje i imaju prohteve da dođu na te događaje, treba ih samo obavestiti. To je ono, ako neko hoće da pomogne za idući protest, da daje, ali to je donacija par hiljada evra, postoje ovi momci, na primjer, ne samo iz Narodnih patrola, nego i drugih organizacija sa Kosova i Metohije, na primjer, da ideš po Srbiji i obaveštavaš ljude, kao za litiju. Ti moraš da odeš u Kragujevac, Valjevo, Kraljevo, da te vide ljudi, da znaju ko to organizuje. Drugo, Srbi sa Kosova definitivno moraju aktivnije da uzmu učešće. Sad su bili pojedinačno. Ono što ja znam, vodi se pregovore u tom smislu da sledeći protest Srpsko nacionalno veče Kosova i Metohije bude, ako ne glavni, onda jedan od glavnih organizatora i neko ko će i tekako biti uključen u formulisanju zahteva. Ovde je bilo formulisanje zahteva da pre svega crkva organizuje litije po Srbiji, povodom Kosova i Metohije, da se obeleži godišnjica ruske akcije u Ukrajini, to je 2 godine, da se to ne prečuti, zato su i ruski mediji došli da se to prenelo u Rusiji i da se ukaže na izdaju Kosova strane Aleksandra Vučića. Dobro. Sad, trebalo bi konkretizovati zahteve. Znam da su dosta ljudi zato da one zahteve koje smo mi izneli 15. februara, da manje više oni budu malo modifikovani samo zbog protoka vremena, ali to je, znači, neprihvatanje od briselskog plana do francuskog, nemačkog sporazuma, ni jednog. Rešavanje srpsko-albanskog nacionalnog pitanja u Srbiji, a ne srpskog nacionalnog pitanja u Kosovu, prihvatenje svih dogovora znači samo u skladu sa rezolucijom 1244, bez te rezolucije da ne može da bude, i da se poštuje striktno zakon i ustav koji govori da takve pregovore može da vlade, pre svega vlada Srbije vrši i skupštine, a ne predsjednik Srbije, i da predsjednik Srbije može da učestvuje kao jedan, ali ne kao odlučujući faktor, i da se o tome javna debata povede. To su jedni od predloga koji su bili na tom protestu 15. februara prošle godine. Oni su i dan danas aktuelni, iza njih Srbi sa Kosova i Metohije većinom stoje. Ima tu oko tablice, oko dinara, sad nešto dodatno što je pogoršalo položaj Srbi na Kosovo i Metohiji, što po meni treba da se uvrsti tim novim zahtevima. Ali ajde, vidit ćemo, do sredine marta, do 17. marta još ima vremena. Vidit ćemo, ako ne u martu, aprilu,
da li će se moći organizovati. Znam da su i političke stranke patriotske u okviru koalicije NADE zainteresovane ovaj put i aktivnije da uđu te dogovore. Sad moji neki predlog, a razgovaraju se mi sa ljudima iz tih stranaka, mislim da su pravo, ali ne samo iz parlamentarnih, čak su iz Dobro, neparlamentarnih naravno. stranke isti glasovi dolazile, a to je, kažu, malo je neozbiljno da se pozivi za takve događaje upućuje ljudima preko medija i za saradnju. To bi trebalo ipak privatno da se pozove, da se razgovara, da se pita i ta druga strana koja se zove, da li ona ima neki predlog, da li bi, na koji način bi ona sebe videla u tome i kako bi se ona uključila, pa tek na osnovu toga onda da se ide u medije. Po meni, pošto je se to pokazalo i kad smo organizovali one litije, kad se skupilo više ljudi, jako dobro, po meni jeste to put koji bi trebao da ide u organizaciji novog događaja. To je, ja mislim da su Srbi sa Kosova okupljeni u Srpskom nacionalnom veću ti oni koji bi trebali da iniciraju takve razgovore. Za početak prvo bilateralno, što se kaže, u četiri oka, onda vidjeti koji su to relevantni ne stranke, pokreti koji bi učestvovali u celom tom događaju, pa ih okupiti na nekom zatvorenom, što da ne, sastanku, a posle toga obavestiti javnost o zaključcima i onda tražiti što širu podršku od crkve, institucije, poznatih ličnosti. Jer onda i ljudi hoće lakše da se priključe, da budu deo takve velike priče. Ako izađeš u medijima i ono kao, ovo su moji zahtevi nevezano sa Kosovom, nego bilo kojim događaju, e, ja ovo organizujem, ovi su moji zahtevi, ako ne prihvatiš, ološ si, samim tim odbacuješ ljude od sebe i ljudi ne vole da učestvuju na taj način, niko ne voli na taj način da bude pozvan. Tako da, ja mislim da je atmosfera i odnos stanovništva prema Kosovu jako pozitivan u ovom u smislu rešavanja prilike, a da sam u pravu, u februaru, naš koji je najgledaniji na centru bio video prilog. Da. Konferencije za štampu koju su imali Marko Jakšić, doktor Marko Jakšić, onda Momčilo Trajković, Dragana Trivković u UNS-u, u udruženju, u pres klubu Udruženja novinara Srbije, skoro 40.000 ljudi je videlo, sa prosekom od preko 20 i nešto minuta zadržavanja, što je jako veliko, sa velikim brojem komentara koji su išli u ovom smeru što ja govorim, što govori o Pogledao sam tome, ja to. to je i ti si pogledao, što govori o tome da su ljudi jako Pa si zainteresovani onda podelio njihove govore i stavio na na Srbini. Srbinfo kao pojedinačno, a što je jako bitno, što govori o tome da su ljudi No, jako baš ću sad da zainteresovani, pogledam da. taj video. Ali šta je tu zanimljivo? Zanimljivo je Stanje. da je tu konferenciju za štampu videlo, znači, skoro 40.000, To je izuzetno. 37.000, a da je na primjer konferenciju na istom kanalu o krađi glasova i sve ostalo koje je organizovao Proglas nije videlo ni 3.000 ljudi. Što govori o tome da su ljudi stvarno zainteresovani za Kosovo, ali šta im je, dve stvari su jako bitne. Dobro. To je da relevantni ljudi pričaju o tome. Znači, ljudi koji nisu potkupljeni ne samo od režima Aleksandra Vučića, nego od stranih okupatora, ovih Dobro. Soroševih sli. Jer nije isto da o Kosovu priča, ne znam, neko iz prozapadne opozicije ili Srbin koji je sa Kosova i Metohije. Ili neko ko pripada režimu Aleksandra Vučića. To je jedno. A drugo je jako bitno, to ljudi stvarno traže, da onda ako se priča, da se priča o nekim konkretnim stvarima i konkretnim zahtevima i u konkretnoj akciji. Svima je sve jasno, manje više, i samo ljudi traže da li si relevantan ili autentičan, da li ih nećeš izdati, da li ono što govoriš stvarno misliš da sprovediš i da li to ima smisla. U pravu si, ako hoćemo da budemo pedantni, samo na ovom kanalu 37.419 je pogledalo, ali pošto si ti to razbio na delove, ovde na Srbin info još je više. Dragana Trivković je sama izašla na 20 i nešto hiljada njen govor. Marko, pretpostavljam je su ga videli A sad ti veće, kažem, evo. je na neki 4-5 Evo hiljada, a sad ti još kažem. Trajković. Evo ovako. A Ovako, Marko Jakšić 5,6 6 hiljada. hiljada, ali Trivkovićka je 20 i nešto hiljada videla.
22.752. A da, zato što, a zašto? Zato što ja znam, ljudi su na centru pre svega gledali Marka. Je li normalno, je li ovde bila konferencija? Da, ovo je zaista, moram priznati, veoma veliki broj pregleda. Pregleda. I govori o tome da su, ali kažem, evo pogledaj. Recimo, pogledi. Savu Manojlović je pogledalo 9,3 hiljade. Da, a pogledi uživo ovo što je pogledalo na kanalu. Evo ovo. Uživo što je bilo, bilo je 40 i nešto hiljada. Evo ovako. E, da, imaš i uživo. Evo sad ću se osjeći. E, a pogledaj kako su ove građanske proteste gledali. Evo ovako. Evo uživo koliko. Narod kod predstavništva zbog Vučića i Kosova 45.000 prevara. E, da. Vidiš da je koliko je gledalo. Da, zaista mora da se, konstatuje mnogo. Mnogo. Govorimo o tome, a da nije došlo toliko, a poglede koliko je manje gledalo kada je, a meni gleda prozapadnu opoziciju. E, onda imaš mnogo pregleda ovo što je bilo za mi. Dobro, ima, ali vidiš da je više gledano za Kosovo nego za mi. Iako je mi aktuelno, razumeš? Jeste, evo za mi i to ova petorica, da. 26.692. A zato što su drugi insistirali na Nestora, niko nije toliko na ove. A ja sam a znaš što je interesantno? Što Dragana Trivković je sa manje pregleda, dakle 22.000 i nešto, ima preko 1.000 lajkova. A oni sa 15% više pregleda imaju duplo manje lajkova. A to ti govori... 491. Da, to ti govori ko je, šta, kakav je odijum. Znači, ja mislim da sve što si sad ti pokazao samo potvrđuje taj moj stav. Jer, e da, i ja, o to mi se odavno nije desilo. Znači, otkako se završio događaj taj koji je bio, pa sutra dan, meni u roku od 24 časa između 20 i 30 poziva na mobilnom stiglo. Ljudi su masovno zvali. I kažem, jedan jedini poziv nije bio uperen protiv organizatora i otprilike što je malo ljudi, evo krivi su, izveli su, jer su neki koji su bili protiv toga, rekli su oni će sad da izduvaju energiju. Ne, narod je obrnuto. To je moje iskustvo. Znači, zvao i rekao, da, trebali su da izađu, nego ajde da to bude sad mnogo bolje, organizovanije, veći broj ljudi, da Srbi se... Znaš ko još ima mnogo pregleda? Parović, 21.000... Imaju i drugi... Ne, ali konkretno, 21.553 ima sada na Srbin info, prvo njegovo pojavljivanje, drugo pojavljivanje njegovo... Ali to je sad na jednoj već ima 10.000. Ne, to će biti ono do 15.000. Čed Antić ima 12.000, a Anđelković ima samo 7,9. Dobro, to su neki stari događaj. A, dobro. Malo, nego je aktuelno sam ih pustio sad, jer je vezano podelio sam oko srbofobije i rusofobije, razumeš li? Ali nije bitno, bitno, pitao sam i za taj događaj. Govorim ti o tome da su definitivno sve što je vezano sa Kosovom, manje više. Ima dosta pregleda. E, a drugo, ima dosta pregleda i ovo što su srpski seljaci, pogledaj, mnogo je lajkovala, 719 lajkova Milošević i Glišić, koji su govorili o užasnom položaju srpskog seljaka trenutno. I njega, eto, videlo je preko 16.000 njihov intervju, ljudi prvi put se pojavljaju, a skoro 720 lajkova. I isto su jaki komentari. Sve u svemu, nevezano i sa Kosovom, to je ono, ponavljam, šta ljudi traže kad je opozicijna borba. Da si autentičan, verodostojan, da stvarno kao ti srpski seljaci, predstavljaš svoj esnaf, nisu oni došli da pričaju o spoljnoj politici Srbije. Iako su malo pričali o tome, su stupili u kontakt sa seljacima širom Evrope, nego su došli da pričaju o poljoprivrednim problemima. Da, da, i to si gledaju. Tako da, govorim, dragi gledalci, kad vam kažu narod je, ne zanima ga, u depresiji je neko i gleda svoje posla, nije tako, nego ljudi su toliko izvarani
I toliko su se svašta nagledali, pogotovo ovo sa mi, pričali smo o tome dosta, ne Da, moramo da... nećeš o tome nešto piš. No, jedino ako imaš ti novo, ali teo sam samo da kažem, pogotovo ih i to malo razočaralo, ne ulazeći tu ko je upravo, ko nije, da ljude sad stvarno zanima i jedino ih interesuje da li si verodostojan, da li ćeš slediti ono što govoriš i da li to što pričaš pije vodu, u smislu da li to može da se sprovede, da li ćeš ga sprovesti, da li ćeš biti uporan i sve ostalo. Ne. I onda hoće da izađu i na izbore i da te podrže i da stanu uz tebe i sve ostalo. Ali kad vide da su prevaranti, kad vide da su, gledaju svoj neki interes, jel stoji to, mnogi u komentarima ja vidim koji podržavaju mi, koji čak i danas podržavaju mi jednu ili drugu opciju, kažu, kaže, makar da su se posvađali oko Kosova, oko Rusije, oko, znaš, Vučića. Ovo izgleda kao da su se oko para posvađali, ne ulazeći sad u detalje. I ljudi, ja govorim o tom utisku, ljudi kad to vide, vide da su ti sukobe irelevantni, a dok imaš, sam si ti objasnio i okupaciju ove zemlje. Evo ja sam pričao o ovom sporazumu i to je ranije. Ekonomsku situaciju nikad gore. Ja ne znam, ajde i da pređemo na te ekonomske teme. Ajde, ti imaš relativno dobro primanje, ja pa ajde, sam sam pa nemam troškove, nemam toliko primanje koliko nemam troškove. Ali ja, Dragane, svaki mesec sve gore i gore živim. Pazi, ovo je katastrofa. Ja odveo čerku u poslastičarnicu, znaš, vodim je redovno u jednu istu poslastičarnicu. Ona je koliko osnovna škola, tako? Peti raz, ajde, da. I vodim je ili u Zlatu, tamo pored Beograđanke, ali vodim još bliže gore u Bulevaru Kralja Aleksandra u Bolonju. I u Bolonju idemo najčešće. I ja znam otprilike, znaš, pošto plaćam koliko to može da košta. Znači, kolači nisu jeftini. Bolonja, ja sam, izvini, kao trgovački putnik radio sam sa Keksom i znam da pre 15 godina Bolonja insistirala na kvalitetu robe. Sad ne znam. To je dobra poslušanica na dobroj lokaciji, na prestižnom mjestu, nema šta se kaže. Sad ima unutra ima prostor, a leti ima i napolju i tako dalje. Dobro, ne znam, nisam bio tamo. Gledaj, ja dođem i znam u prilike da su kolači 200 i nešto, 200 do 300 dinara su kolači, a ovo što ja, 200 do 300, znači su kolači, a ovaj, ono što ja uzimam jednu jedinu stvar, uzimam ili žito sa šlagom, što sad nisam uzeo, ili uzimam ovaj, kesten pire sa šlagom. I ja uzmem kesten pire i znam da je 300 dinara. Kad sam platio 510 dinara, ja kažem, čekaj, jer ništa nisam treba komentarišen, 70% je skočilo. Pazi, to je na najprestižnije mesto na Vračaru. Od 10 stolova unutra, mi smo sedeli sat i po, samo unutra, znači unutra ima šank, ima jedno tri dupla stola, znači oko duplo, možda sedi 7-8 ljudi, ovako veliki stolovi, i unutra, u centralnom delu ima još, ne znam, 6 duplih stolova, znači nije toliko, nema nikoga skoro, ljudi nemaju para. Pazi, 510 dinara, ja nisam bio lenj, i ubacio sam mobilni i gledao sam. Cene se kreću za ovaj artikal, dakle kesten pire, samo 150 grama ima, 150 grama, i ima 60-70 grama šlaga. U svagu uzmeš onu penu ovako, tu možeš da kupiš pena ona šlaga. Znači. Da. Negde je 400 dinara, negde je 600. Znači mi smo otišli u kraj. E, ali odem preko puta po slastičarnicu, namerno uđem unutra i kolači 180 dinara. Znači, može još tu i tamo da se nađe nešto, da tragaš pa da neko drži tako jeftino. Kako oni drže to tako jeftino, ne znam, nije mi jasno, ali u principu to je u hotelu Moskva, ti ne kažem koliko je to skupo i sve. Tako da, ali gledaj, to u Evropi ne košta toliko. Neko žal, kažem ti zašto košta, zato što se krade i pljačka na masovno. Zato što mi nemamo proizvodnju, nemamo privredu i onda jedina šansa da zaradiš je da pokradeš nekoga nenormalnim cenama.
jer sve manje ljudi, znaš šta, verovatno postoji x broj ljudi, ne znam koliko je to, nekoliko Dara. Procenata, koji ulaze i šta god da košta plaćaju. Dobro, ali to, takvih je vrlo malo. Sve manje. I oni takve pacijente nađu i onda oni, ajde, plaćam jednu, drugu, treću turu. Sve više ljudi koji nigde ne mogu da sede. Ozbiljno ti kažeš, ti ne možeš da se prehraniš. A ne možeš, zato ti kažem, ja sve manje i manje imam, ne samo za izlazak. Evo ti najbolji primjer. Sa nekom mojom prijateljicom, nije ni bitno, otešli smo u operu i otešli smo posle da... Čekaj, opera, opera, beogradska opera. Beogradska opera, nema veze, otešli smo, volim operu. Dobro. Otešli smo u operu i otešli smo posle što ti, ti kažeš, nije bitno. Da se počastite. Počastimo, okej, okay, neke hotele u pitanju, zato što je klavira, bili smo na tako lepo muzika. Nije bitno da ne Dobro. Reklamiram i sve ostalo. Okej, okay, usluga je bila... Mislim, taj ti kulači ili to peče, sve je bilo okej. Okay. Ali, nas dvoje smo za taj događaj odlazak u operu i odlazak na te kulače, ajde, danas u muziku, celo večer prijatno, koštao sve ukupno između 8 i 10 hiljada dinara sa kartama u operi. Govorim o tome, ako hoćeš kulturno, da izađeš na neki kulturan događaj i da ti bude fino, a običan čovek to svano može sebi da preušti može jedan put mesečno, a može ni toliko. Ja ne kažem, ja ne ulazim, znaš, ono, nikome nije, i lepo sam se osjećao u operi, i lepo sam, lepa je večer, jedna od najljepših večera u posljednjih, u mom životu, u posljednjih godinu dana, dve. Bilo je prijatno, niko, i usluga je bila u tom hotelu vrhunska, od samo kolače i tih pića što je bilo, pa do načina kako su nas peli, i ta muzika uz klaviru, sve. Nego govorim koliko je, ako hoće čovjek nešto da uradi sebi, za dušu, otprilike da izađe, evo, ja nisam oženjen, niti, nažalost, ali da imamo supruge, i sad ti imaš želju da izađeš jedan po sa suprugom, takav jedan, pa tebi treba 10.000 dinara. Ma, a to nije odlazak u skadarli posle kulturnog događaja kao nekad, pa plaćaš muziku. Ne, to je odlazak na neke kolače, na neku kafu, na neko jedno piće, na neki fin razgovor. Jedno što bi izašao, izvinjavam se, svažem se, izašao mi veliki tekst u Politici. Dve godine ukrajinskog sukoba. Veliki tekst izašao, izvinjavam se, preko cele pola strane. Izašao u nedelju. Evo ga, vidiš, imaš ga fotografisano i imam ga u PDF-u. Izvini što sam te prekinuo, samo nastavim. A ne, ali dobro, ne, nego to sam teo da kažem. Ja ne znam zbog te ekonomije, a oni govore stalno, a razlog zbog čega, eto, zašto se dešava i zato što čutite narode. Najbolji vam je primjer Beograd na vodi, odnosno ove silne zgrade koje se dižu po Srbiji. Zašto vam govorim, dragi gledaoci? To što se dižu te zgrade po Srbiji, tako, to nismo mi izumeli. To su radili, svuda se radi u svetu gde se pere novac. Beograd na vodi ni pola nije naseljen, oni ga grade. To se gradi da bi oprao novac neka mafija, neki korumpirani poslovi, da bi evo Expo 2027. zadužio 17 milijardi evra će koštati sve to. I onda napravi, kaže, pa mi ćemo za Expo kupiti memografe. Pa kakve imaju veze memografe koji su vezani sa rakom sa Expo? Ne, nego ćeš se ti ugraditi. I onda će i ti memografe, umjesto, ne znam, biti lupa, 500.000 dolara ili evra, bit će 2 milijona evra. Kao što imamo najskuplje pute. A čovječe, mi imamo najskuplje cene benzina. Pa naravno. Ne, ajde, možeš gubiti to malo da objasniš, koliko je to opasno kad su ti cene benzina, toliko nafte, da je nam je najskuplje u regionu, koliko je to opasno za privredu i sve ostalo kad nije jeftino. I kako je moguće to, Dragane, da imamo najskuplje cene benzina kad imamo povoljan ugovor sa Rusima preko NIS-a, a sa... S druge strane, Evropska unija nam je dozvolila da budemo izuzeti od tih nekih sankcija prema Rusi. Pa jel možeš, mislim da nemamo, prema, da ona ne može da nam zabrani, ali da ne bi ona neke restrikcije prema nama uvela. Jel možeš gledaocima da objasniš
U stvari, šta oni plaćaju kad plate litar benzina? Kome sve taj novac ide? Zašto je toliko skup benzin u Srbiji da imamo najskuplji benzin u regionu? Da, ovako, mogu posle, evo ga, moj tekst u politici, vidiš, tekst u politici, da bi mogo možda da ga pročitam posle. Možeš, ajde. Pošto mi jako prelistavamo štampu i evo, da ti kažem, koji je naš problem? Naš problem je što mi nemamo suštinski kvalitetnu proizvodnju, nemamo novostvorenu vrednost. Dakle, mi imamo jednu privredu koja nema suštinski grane koje stvaraju vrednost. Dakle, nemamo industriju, nemamo jaku poljoprivredu. Kod nas je sve muljanje, dakle, najveći deo budžeta se dobija od PDV-a na uvoz. Dakle, naša privreda je sinteza raznih poreza i zaduživanja u inostranstvu. Mi nemamo ozbiljnu proizvodnju. To je suština problema. Mi nemamo bankarstvo. Mi nemamo industriju. Mi čak i poljoprivredu imamo slabu. I ti suštini, pazi, to isto kao neki čovjek koji ne radi nešto konkretno. On nešto mulja. Ali nema, ne rade. Ali recimo, ti praviš emisije, praviš informativni program različitog tipa, snimaš, intervjuišeš, analiziraš. Ja pišem knjige i radim radove, predajem na fakultetu, gostujemo i to je, mi nešto radimo. I to je nešto opipljivo i recimo sad dođe neko, kupuje, evo ova moja knjiga se prodaje u knjižarama, masovno, ljudi dolaze, 1300 dinara košta knjiga. Ja ne učestvujem u tome, ali učestvuje firma. Ja sam dobio neki ugovor, dobio sam nešto. Znači, ja nešto stvaram i stvara se i ovo što nastupam, to je to ime. I onda to ime se stvara i preko konkretnih stvari i usluga koje se dobije. A ovde nema toga. Znači, ovo je jedna država u kojoj je, mi nemamo čak ni ozbiljan privatan biznis. Da se nešto proizvodi, znači neko da pravi. Evo, kad sam bio u toj fabrici, on proizvodi delove za frižidere. Ovaj gospodin, što smo bili, Stojković, što ima fabriku frižidera, on nema celu fabriku frižidera, proizvodi delove za frižidere, oni se sklapaju iz inostranstva. Ali on u tom lancu, i on zapošljava preko 200 radnika, i on ostvari godišnje 16 miliona evra obrta i čist prihod njemu na ruke 1,5 miliona evra. Znači, to je njegovo. I on čovek radi, to vodi, i on ima svaki dinar, ima proširenje tehničke, proširenje zaposlenih, proširenje pogona, i to je sve skopšano sa realnom privredom. Mi nemamo, mi imamo muljatore, imamo, ti pogledaj te kapitaliste koje imamo, šta oni kupuju, imaju neke, sad neću spominjem ljude, konkretne, ali vrlo je malo tu stvarne proizvodnje. To je prosto jedna, pazi, ti u Evropi i na zapadu nemaš toliko realne proizvodnje. Veliki prihodi se ostvaraju manipulacijama na finansijskom tržištu. Da ne pričamo o Sorošu, kako se obogatio manipulacijama na finansijskom tržištu. Imaš te futurese, dugove koji se preprodaju i ostalo. Ali ipak imaš neku proizvodnju. Bilo je dovoljno rat u Ukrajini da Nemačka, Francuska, Italija ne dubuju tako povoljne i kvalitetne poluproizvode, najvažniji ruda metala i nemetala, drveta, energenata. Već njihovi proizvodi su nekonkurentni. Tako da je jako teško na tržištu imati nešto što je kvalitetno. Jer je konkurencija velika. Ali ti ako imaš čitavu zemlju koja se vodi nakaradno, koja daje sredstva šakom i kapom za strane firme koje ovde posluju i nose dobiti u inostranstvu. Strane banke koje ovde posluju, uzimaju kredite od našeg naroda i firmi i nose dobiti u inostranstvu. Narodna banka čini uslugu sa referentnim kamatnim i ostalim što njima odgovara. Pa ti onda imaš strane firme koje ne plaćaju ili delimično plaćaju porez, koje ne daju ekološke zagađenja koje imaju to protiv, to treba, izvini izrazu, ti ne možeš neograničeno, teo sve što kaže ne moram. Znači, možda pišaš u bazi neograničeno, 1000 ljudi, na kraju šta će to da liči. I ovo je jedna zemlja koja se, on održava sistem na taj način što daje rudarenje
svakome, to se zagađuju reke, prirodna okolina, to je jedna velika, i zato ti kažem, ja sam pomenuo par puta, narod isto ima odgovornost, jer to je toliko očigledno, da se zemlja uništava, da onda se postavlja, pazi, evo ti jedan primer, ja znam da odeš u Banja Luku, ima grad 250.000 stanovnika, ti ne možeš, Dejane, da nađeš jedan papirić ili da je neko negde nacrtao grafit. To u golim oko možda vidiš. Ti imaš ono tamo sve popisane imenima i prezimenima koji su dali živote za Republiku Srpsku. I ti kad uđeš u onu tamo crkvu, da su ona dole, to sveće gore, ljudi pobožno dolaze, neće nijedna budala da nešto vikne, da napiše. Vidi se jedna atmosfera zajedništva. Da, evo ti sad stavi spomenik ovde neki. Spomenik srpskim borcima koji su prešli Albaniju. Ja se ubedimo za neko vreme da će neki manijak da ga nalupa ili da će da ga naruži ili da nešto. Ima nešto ovde zbog čega se uvukao među ljude da oni viši cilj, kolektivitet, ne doživljavaju kao svoje u tom smislu. Jer koliko puta sam video ljude dođu pored kante za đubre i namerno bace s polja. Ja sam par puta rekao, ovi treba da se biju im, ne znam šta. To je neverovatno. Znači, zato što je ološno što sam... To je zatvoren sistem frustracije. Znači, ljudi su s pravom frustrirani jer ne osjećaju državu kao svoju. Kako da osjećaju državu koja je pljačka, koja šalje izvršioce. Ali onda bi trebalo nekako da se organizujemo, da to promenimo. A ne da činiš neke samostalne činove vandalizma, da nešto polomiš, da nešto baciš i tako dalje. Bio je jedan pokret među radnicima u Mundizel, znaš, oni su lomili one mašine i tako dalje. Dakle, mi treba... Mi treba da kanališemo u kreativno. I zato sam uzdržan da bacim kamen na Nestorovića. Ja i dalje želim da verujem i verujem da bez obzira na mnoge stvari i slušam i gledam, evo sad i čitam, pogledao sam u tabloidu tekst o njima, izvesnog Luke, kako se preziva, da li je Luka Mitrović, sad ne vidim kako se zove, novinar. Znaš, Luka Mitrović, znaš, ja želim da cenim tog čoveka, ali ipak jedno pitanje, otkuda baš njemu takve informacije da je Aleksandar Vučić lično pozvao Nestorovića i rekao mu da on dođe na sastanak i traži na tom sastanku. Mislim, ne znam otkuda baš takve informacije. Znači, ovako se baca kamen, ovako, mi jesmo okupirani, ali baš zato ne bi trebali tek tako ovako da bacimo kamen na neke organizacije i ljude među nama koji su formalno opozicioni. I to patriotski opozicioni, znaš. Ja sam uzdržan po tom pitanju. Znaš, ja sad ne kažem da tu nema nekog muljanja, ima tu mnogo nelogičnih stvari. Ja se slažem. Znaš, imaš stvari koliko hoćeš da su nelogične. Ali, samo da upotrebiš mozak pa ćeš vidjeti. Znaš, znači, mislim, čakaj, da ne idemo to, pošto sam lepo pričao o njima i želim da tako ostane, ali se slažem da je priča prilično šupljikava, jer gledaj, ako su se oni našli, i sad kažu, ajmo da angažujemo iz čitavog našeg života. Meni je Nesto rekao, kad sam bio, i meni on izgleda najpošteniji. To je moj utisak. Ali, ja sam 5-6 puta bio s njim. I on mi kaže, gledaj bre, čovjek kaže, katastrofa država, okupirani smo. Neću joj govoriti neke detalje i kaže, pokušavao je, ne verujem da možda me laže toliko. Tad kad se gleda, on mi je iskreno, ne može iskrenije biti. E sad, ja ne znam, onda, kaže, pokušao je sa tim. On je ga ispalio, uništio mu je red zmaja. Oba, on ti je udba, ovaj Borojević. Da, da, i on je rekao da je to debe, da ga ne imenujemo čovjeka. Onda je rekao imena nekoliko političara s kojima je razgovarao i predlagao im da se naprave neku šemu. I da ga oni nisu uvažili i da nije bilo ne znam šta. Ne verujem da mi. Onda je on nabasao novu ekipu. Sada postoje pitanje, ako je on nam, kako ovi da su ga, kako da ga je upoznao s 5 ljudi da su svi čorak? Mislim, izvini, znaš. Mislim, za nije ne... Evo ja sad, koji imam mnogo manju društvenu pokretlju. Evo ga onom sedim, pišem knjige, razumeš, nisam, ne idem u kafane, ne družim se, nemam toliko slobodnog vremena. Pa možda zbog toga. A ne, ali kako ja mogu sada, ja mogu da ti dam 5 ljudi, 10 ljudi koji,
neće valjda svi da, razumeš, sad oni su dobili pet ljudi i svi pet su čovar, mislim, svi pet su sa druge strane, ne znam da me razumeš. Kako? Tako da tu ima dosta, pazi, ja sam stavio znak pitanja za ovaj slučaj, nisam ga rešio do kraja. Dobro, ja... Ona ima nekoliko varijanti, o koje ja ne bi sada iznosio, ali je moj utisak da mi Nestor izgleda iskreno i da on zaista želi da se bori i da ne mogu da stavim ruke u vatru za sve ljude. Znači, na kraju, od njih sedam, njih pet je otišao. Ali mi se čini, čini mi se da je on prostodušno iskren ili sam ga ja ipak ga, sam ga video, s njim razgovarao, bio sam samo 5-6 puta. Možda ne umem da procenim ljude, da. Meni se čini on da je iskren i da je pošten. Dragane, evo pričamo sat vremena već, situacija u Srbiji stvarno je ekstremna. Država nam se raspada, ekonomiju nemamo, pljačkaju nas gde stigne. Evo sad govori ovaj Nikezić, jeste kod ove stranke Slobode i Pravde, ali čovjek je egzaktno izneo cenu, da je cena struje 120 evra za megasat, a da je proizvođačka cena zvanične elektroprivrede Srbije 54, a tržišna na berzi 70. Znači, najmanje 50 evra naplaćaju privrednicima za megasat. Ovo. Mi ćemo da uginemo. Ne, ali što je najbolje, on dalje govori da naša preduzeća koje plaćaju, da naša preduzeća u stvari osjećaju najviše teret toga, te skupe struje. Zašto? Zato što strani investitori uglavnom dobiju donacije koji pokrivaju te troške. Ovo je na kolonijalna vlast koja u ime stranog kapitala. Znači, čovjek iz stranke koja je prozapadna uočava taj okupatorski sistem. Zašto sam teo da kažem? Vukadinović je bio juče, prekriče kod mene gost, imate ga na centru i onda još radi istraživanje, nisu mu do kraja završene i sad je on rekao, Baždečna neka radi. Šta je zanimljivo? Da su glasači sve više, nazovimo, ekstremnih stavova. U kom smislu? Ili nisu ni za kakvu saradnju sa drugim opozicionim krilom. Naprimjer, prozapadni neće da sarađuju sa patriotskom opozicijom, ili patriotska opozicija, glasači patriotske opozicije neće, izvinite gledalci, neće da sarađuju sa prozapadnim, to ti je gde ima mi ili ovaj zeleno-levi front, to su te dve krajnosti. Kaže, ima tih sve više i ima sve više onih koji neće sa vlašću nikako da sarađuju, pa makar sarađivali sa i najvećim fašistima ili najvećim Soroševcima, što se kaže, samo ne sa Vučićem. S tim što sve više je, kaže, kako ide ova kriza, ipak pokazuje se tendencija da i to je dokaz da su, zato su i Dveri i Zavetnici pali, jer su oni to govorili, nećemo ni sa jednima ni sa drugima. U stvari, da sve više ljudi ipak se određuju prema vlastima ili si za ili protiv vlasti. S tim što ima, kažem, taj deo koji je ono ideološki jak i na levoj strani zeleno-levi front, na desnoj, ajde, mi, neka su bili Zavetnice, ali zašto? Zato što je Vučić, toliko su ekstremne situacije, mnogo od njega zavisi i ljudi to vide i pokazuju se. I šta je tu bilo? Kad prebacuju, da, mi šta najviše ljudi u tom istraživanju prebacuju, to što je mogu da dođe na vlast u Beogradu nije prihvatio. Imali su da dođe, jer ljudi to ne vide, onda ima 6 ovih 42, što je de facto, i samim tim 7 puta imam slabiju moć. Nego vide, ti si mogu da imaš vlast, mogu si sa ovom drugom stranom Nadom još 6 to je 12, da budete jedan deo, ajde, 25% te vlasti, da najzad, što on kaže, e da, šta kažu isto glasači? Oni koji su opozicioni, ali ne žele da izađu na vlast. Čekaju da opozicija negde dođe na vlast. Ali bukvalno tako, da vide da je to pobednička priča, jer otprilike neću da glasam za priču koja će da gubi. Ljudi to žele. I sad, to je taj problem, što ja mislim, su promašili u smislu kasni sa događajima, ljudi u oko mi. To što oni sad govore, to je bilo stvarno priča do 2022. godine, do francusko-nemačkog sporazuma.
to što govore, jasne su ideološke podele, mi znamo ko je iz prozapadne opozicije, ne moramo da nam neko priča ko je Marinika Tepić, ko je Borko Stefanović, ko je čak i Đilas, ali oni tamo i najumereniji, kakvi su ovi drugi i kakva je Dobrica, kakav je Dobrica Veselinović i sve. Ne mora niko da nam priča, tamo ali Biljana Stojković, svi znamo kakva je. Ali oni to ne sprovode, sprovode Vučić. I nema ti otklon prema Vučiću jasno. Ne, svažemo se. A, sve više će obijati od glavu o Nestoru i takvoj opciji, zato što ljudi zaboravljaju već COVID. On ima problem, kao što smo pričali, da izvede dete ili svoju suprugu negde na neki kolač ili na neki događaj, odnosno da plati struju kao privrednik, da... da li će mu preduzeće i posao biti bankrot? Ja ne znam kako, ti radiš u državnom, mislim državnom, radiš u nekom javnom ustanovi, ali ja verujem, ja sad znam da ću da podelim platu do marta. Ja ne znam u aprilu kako ću podeliti platu. Da, sve teže. A ja pričam sa privrednicima, tako? I oni isti. Mali, nego ne govorim, ja se krećem sa ljudima kao ja, koji imaju 5 do 10 zaposlenih, najviše 20 i 30. Svi oni kažu, manje više, ne znaju da li će iduće godine... Nema para, nema, niko nema para, to jer radi. Mi nemamo ozbiljnu privredu. To je suština problema. Sve ostalo je šminkanje mrtvaca. I onda kad imaš takav događaj, izvini, onda ljudi ne mogu nijanse te da razumeju. Sve manje imaju osjećaj za nijansu. A gledaj, da kažem samo nekoliko rečenica, ja sam gostovao kod Nikše Bulatovića, mogu da pogledaju. Govorio sam kako ja to vidim, ali gledaj, ako ti slušaš njih, nismo mi bitni, znaš, nije bitno šta ja mislim o mi, šta ti misliš o mi, šta misli ovaj i onaj, nego šta oni kažu. Ja ne znam da si gledao emisije gde oni kažu da je engleska služba stoja, si gledao Bajagića. Pazi, znači ovako, od razlaza istomišljenika koji se nisu dogovorili oko statuta. Mi sad dolazimo, Bajagić, pogledaj, kod Aleksandra Pavkovića govori da je engleska služba umešana u rasturanje mi. Ako pogledaš sad neke druga gostovanja, isto ovih ljudi, ja sam gledao više njih, znači sad se zaoštrava ta situacija, pokazuje se prstom, razumeš, znači povećava se ulog etiketiranja, da se on i tako da... Tako da, mi smo zbunjeni, s pravom smo zbunjeni, s pravom, i jedino što možemo, vidi sad recimo, sad ti kažem jedan detalj, tu ima toliko čudnih stvari da je to jako teško rekonstruisati, znaš. Ja sam sad uradio jedan tekst za 25 godina Dveri. Uradio sam ga od 10 strana koji će biti objavljen u knjizi povodom 25 godina Dveri. Uradio sam ga najprofesionalniji koliko sam mogao. Analizirao sam Dveri od osnivanja do danas, po fazama. I trudio sam se da to uradim pošteno. Da dam što više činjenica, a što manje nekog svog utiska. I onda se pojavi tekst na Novom standardu koji je uradio Igor Ivanović. I taj tekst zapravo kao da govori o sahrani Dveri. E sad ono što je interesantno, Igor je nastupao u kampanji koja je inače bila vrlo mala i objasnili su mi ljudi iz Dveri da su ovi zavetnici blokirali da ne bude više tribina, što je čudno. Da, pričao se. A Igor Ivanović je nastupao njihovim zauzimanjem zavetnika. A njegova žena, koja ima srednju školu, dobro nije problem, ali ima srednju školu, je poslanik na vrhu mi. I sada se ona opredeljuje sa Stanojevićem i Pavlovićem, što je isto interesantno. Aha, tamo je ostao. Tamo, a on piše tekst u kojem govori o sahrani Dveri. Mislim, na jedan lep način. Mislim, da li to možda bude, kao da su promašili, kao da su oni pogrešili što su iz udruženja građana nevladinog sektora patriotskog otišli da se bave politikom. U prilike to je neki zaključak. No. Ja sam dao i signalizirao i Boško i Puškiću da pročitaju taj tekst. A sad dalje kad bi ti pričao neke stvari, to bi bilo vrlo interesantno. A sad dolazimo do Novog standarda.
koji nikako da pozove ljude iz Dveri, nikada, tamo neće ni mene da zove, nema veze, ajde. Ali gledaj, oni su njega pozvali u skupštinu, ovoga Vujovića, Dveri. I on im je rekao da će ih, nikad ih nije pozvao. I sad, kao da imam utisak, neću da imenujem neke ljude koji su rekli da su Dveri ugašene. Neću da imenujem neke ljude, može, koji govore o njima da ne postoje. Ne znam šta, ja sam gledao, Kovićev nastup je veoma korektan. I pridobio me, iskrenošću. Bio je Ković kod Vuka Rosandića. Ja, šta hoću da rezimiram? Vrlo iskreno je lepo govorio. Mi nemamo dovoljno informacija. Ja imam analitičke sposobnosti, imam neke informacije, ali ljudi, ja nisam u stanju da zaokružim priču. Međutim, ne mogu da zaokružim priču jer nemam toliko... Navio sam ovo i nekako interesantnih, je tako, detalj. Znači, nisu interesantni. Čekaj, mislim, nisu interesantni. Znači, mi smo blokirani, odnosno lista 4 je blokirana da igra punim kapacitetom, jer su zavetnici blokirali da se drži veliki broj tribina. A u isto vreme su gurali neke svoje ljude, za koje se na kraju pokazalo da uopšte nisu njihovi, nego da pripadaju mi. Ali ne pripadaju mi Nestoroviću, nego ovoj zavereničkoj grupi. Zato nije neverovatno. Mislim, znači, nije to sve interesantno. Ali ja ne mogu da podvučem crtu. Moguće je to, možda. Kako? Mislim, moguće da... Jako je sve čudno. Jako je teško zaokružiti priču. I ovde je zapravo priča verovatno opterećena što Vučić drži ogromna pare, ogromna sredstva, ogromnu logistiku raznih struktura i da on zapravo okreće opoziciju i usmerava... I tako, koliko može. I da zapravo sve ove nelogičnosti, pazi, ovde nelogičnosti da se nije formirala jedinstvena lista opozicije, koja patriotske mogu da uzme. I sad mi imamo paradoks da čak i mi, koji su na prvi pogled izgledali da su dobili ovakvim izlaskom samostalnim izbore, da su se u neverovatno kratkom roku raspali na tri dela. Što moram da kažem, ni najveći pesimisti koji njih nisu mogli da sanjaju. Ja čekaj, mislim, pazi, izvini, sve je sumanuto. Ja ne mogu, ja više ne mogu da složim kockice, jer ne vidim logiku. Mislim, ne vidim logiku kako, znači, mislim, sve je čudno. Da li si vidio onaj spot što su snimili? Vujenizacija. Znaš ti koliko ima pregleda? Da, vidim. Nekoliko stotina hiljada. Ali vidim skoro neke stvari pogodili. Ne možeš da se nasmeješ. Iste kafana. Čin, koji broj ima, isti broj poslanika. Pančevo. Isti broj poslanika. I onda pitaš da li neko radi po nekom već ustaljenom kalupu. Ja dižem ruku. Ja sam rekao moj utisak. Ja ne mogu da kažu ljudi da ja sad zalažem nekih kriterija, ljudi ne mogu jer ja ne idem u kafane. Moj je utisak iz kontakta da je Nestor jedan lekar zabrinut za srpstvo, vrlo široko obrazovan koji pokušava nešto da uradi. To je moj jedini utisak, ali je moguće da ja grešim. Jer u ovakvoj situaciji više ne mogu, znači ja verujem 80% da sam u pravu i da je on svetla tačka. Ali možda i greši. Gledaj, ajde s tim pa da Ukrajinu načinimo i onda tabloid da završimo. Teo bih samo da dodam vezano, ne na mi nego na Nada. Vidiš, Nada je možda koalicija i novi DSS i POKS. Čak u istoriji svog delovanja... čak blagonaklonija bila u nekim trenucima prema Aleksandru Vučiću i njegovom režimu nego što ikad mi bio. Ali oni su ipak... Dobro, mi je mlad, pa još nema stara. Ne, ali ovi ljudi su stare. Pavića, svi su oni na političkoj sceni, ali gostuju su... Kao društvene delatnici, da. Tako da su im poznati su njihovi stavovi. I mislim, neke izjave i ponašanje, na primjer, čak i
Miloša Jovanovića su bili više prema režimu do određene granice nego što je ikad i Nestor i, na primjer, s druge strane Pavlović, odnosno Ljepović su učinili. Iako su uvek imali prema toj opoziciji neki otklon, drugo i nikad nisu bili agresivni prema režimu Aleksandra Vučića. Ali, šta je, ja mislim da je to narod prepoznao i zato im je, na primjer, više dao glasova nego Nestoru. I po meni oni imaju veću budućnost nego Nestor i ta ekipa. Oni su ipak u određenom trenutku stali, kao što si ti 2013. kao što je Parović 2018. kada je Crna Gora bila. Oni 2023. u aprilu, maju, kažu Vučić više nema saradnje, ali on definitivno s primjenom francusko-nemačkog sporazuma, to je put u izdaji. I ti nema, Vučić od toga neće odustati. Vidiš šta se pali kad uključiš telefon. Da, znam to uvijek. I kada neće nikad odustati od te izdaje, i oni jasan od tada stav prema režimu imaju. I ne menjaju ga do sada. Možeš pre toga da im kažeš nešto, da im prebaciš, ali posle toga jasan, deklarisani stav. I jasno su rekli da je crta bila primjena francusko-nemačkog sporazuma. I s time su išli i na izbore. Pa to su, sa tim su i Dveri izašli. Da, nisu, Dveri su malo sa zavetnicima tu kalkulisali. Kako isla koji su protiv Scholz Macronovog plana? Znam, ali su, nisu otklon imali prema režimu kao što je imao Nada. Nada ipak od maja i juna ima jasno... Ti si zbog zavetnika? Zavetnike i cele te priče i one priče da ovi odu da se oni ne vrate. Miloš je hrabro, kažem kao neko ko je i tekako bio blagonaklon prema režimu, hrabro rekao, ja sam mislio to, shvatio sam posle francuskog nemačkog plana da tu nema više nikako, da to moje mogu priča da sa saradnjom režimu, sa režimom možemo da sarađujemo u odbrani protiv stranih okupatora, da to pije vodu, shvatio sam da ne pije vodu i da nikad neće više piti vodu. I oni su, kako da ti kažem, bespovratno prešli tu obalu. Jel, pazi, Nada kad bi se okrenula opet sa saradnju sa Vučićem, bez nekog ogromnog događaja, neki rad počne i sve ostalo, posle svega bi uradila političko samoubistvo i oni to znaju. Oni su definitivno prešli na drugu obalu, ne u smislu da su građanisti, nego nema više saradnje sa Vučićem, razumeš? I zato ja mislim da će na duge saze oni preuspeti, jer ovaj režim, nego mi, to mi mora da shvati. Meni je drago da su da izdali saopštenje, da su ovu deklaraciju ovaj oko Nestora ba su jasno, a i ova druga je isto, da je deklaracija u Tirani neprihvatljiva za Srbiju u svim tačkama. Jasno su izašli. Ali su danas otišli na konsultacije sa Aleksandrom Vučićem. Dobro, oni su otišli pro forme, rekli su da neće da ulaze u vladu, ali opet i Nada nije ni na to htjela da ulaze. Kad imaš ovaj režim koji više i ne krije da pravi izdaju, eto, potpisuje dokumenat koji traži da Putin bude kao nekad Milošević međunarodno gonjen. Da ljudi koji odu sad na Krimu iz Srbije mogu biti gonjeni, ne samo u inostranstvu, nego u Srbiji. Kad tako jasno ide, kad je čovjek koji je izvikao, nema prede, KMO ostaje vezano sa tablice, ubeđivao nas je sad pre mjesec dana kako je dobro da Albanci idu kolima na Vučić po Srbiji da vide kakve imamo puteve. A samo par meseci pre toga, ima taj snimak sam ja pustio, on na novinarsko pitanje kaže, jel trebam opet da vam ponovim, nema predaje KMO, tablice ostaju. Znaš, pa, i sad kad imaš takvu vlast koja ti ne daje mogućnost da budeš diplomata, da joj ostaviš mogućnost, ti moraš kao Nada da pređeš na drugu obalu, jel to ti je kao što, izvini, time ću završiti, možda da kukra. Ti si mogao u odnosu prema ukrajinskom režimu da pokušavaš neku saradnju, neku priču iz Rusije, sve do ove akcije 2022. godine. Posle toga nema. Mislim, jer su pređene neke granice, sve maske su pale, o tome se radi. I kad su sve maske pale, ako hoćeš da opstaneš, to neka pogledaju svi
kako, to je priča zavetnika, oni su ušli u one pokrete. Jel to je jedino, oni nisu više mogli biti opozicije. To će se svakome desiti ko ne pređe obalu. Evo, Dveri su sad jako oštri u svojim saopštenjima, kao i Nada i sve ostalo, koalicije Nada, znači novi DSS POKS. Jel stvarno je Vučić sa svojim stavom i ponašanjem. Evo, ti ne možeš biti ravnodušan posle odlaska u Tirani i da kažeš dalje postoji i ole mala šansa saradnje sa Jo, izvini, izvini, molim te. Ništa, ajde, ako... Ne, ali vidi. Imaš nešto, ako ne, ajde, molim te, okolo. Gledaj, ali da li je ovo slučajno? Gledaj, pogledaj šta piše ovdje. Šta? To je moj epohalni nastup bio na televiziji, u kojem sam rekao K1, šta sam rekao, da je predato Kosovo, da... A šta piše ispod? Šta, Boda Ninković, Kože, Vazdušni most, Radio Mileva, 12 reči, Kec na 1. Znači su me potpisali i to vidi, zovem Kec, da im kažem da, da sam ja Dragan Petrović i da se, znači stavili su drugi naslov na video, nadam se da je slučajno. Znači prvo, ja sam srećan što je stavljen video, ja sam se plašio da neće biti stavljen. Ali te, ti si Pazi, na video... Sam, ali stavili su pogrešno, ja sam Dragan Petrović, nisam Boda Ninković, Radio Mileva. A čemu ti to govori? Da čak i kad... Vidi, samo ćemo tako. Stav... Moguće je, ovako, ja sam išao uživ. A nikad nisi bio eksplicitniji kad je u pitanju Vučić. Vidi, ako i sad ja nazovem telefonom i oni zamene ovo, to je samo, onda je sve u redu. Ali ako ovo ovako namerno ostane, jer, razumeš, želim da verujem da je ovo slučajno, inače, pazi, dobio sam 33 minuta. Izvini što sam to rekao, ali nikad mi se nije desilo da sam gostovao na nekoj televiziji i da me potpišu kao Boda Ninković. To je čuveni glumac. A da. Dakle, ako sad objave njega, ovako, ja ću da nazovem i da kažem poštovani prijatelji. Dobro, ajde, da, posle dakle, emisije. Mogu, okay, ne možeš posle emisije. Ne, ne, jer nisam to, ne da, mogu da pročitam ovaj tekst o Ukrajini. Naravno, to se mi se otvori, pa da tabloidi i da zatvorim. Sad ću da ga pročitam. Pa da zatvorimo tabloide. Jete, sad ću da ga pročitam, izvinjavam se na tome. Ili, ajde ti predstavi tabloid, ja ću da ga pročitam. Ne, ne, pročitaj ti, ja ću onda, tabloid uvek završavamo, da ne bi. Ovako, još je Huntington sredinom 90-ih u svom čuvenom delu Sukob civilizacija u poglavlju Ukrajini naveo da je ona geopolitički i civilizacijski nepovratno podeljena zemlja, na veći deo koji je proruski i onaj zapadni koji to nije. Tako podeljena Ukrajina je nekako funkcionisala kao načelno prvi put u istoriji nezavisna država, putem pluralizma, te su se na vlasti naizmenično smenjivale proruske i prozapadne vlasti sve do puča februara 2014. kada praktično prestaje da postoji u svom dotadašnjem formatu i balansu. I pre toga u dva navrata otimana je na sumnjiv način vlast proruskim strankama i političarima. Krajem 2004. ili takozvana naranđast revolucija i proleća 2006. kada je pod sumnjivim okolnostima od strane predsjednika Juščenka raspuštena takozvana druga Janukovićova vlada. Međutim, ovaj treći put februara 2014. suverena vlast predsjednika Viktora Janukovića i premijera Azarova oborena je na ulici uz pomoć zapadnih struktura, te doto je često vladajuće proruske stranke, partija regiona i kompartija zabranjene. Od tada više ništa neće biti isto, pa je došlo do poznatih događaja, secesija Krima i Donbasa, sukoba i napetosti. Pobeda Zelenskog nad Porošenkom 2019. na predsjedničkim izborima dala je nadu u smirivanje situacije. Međutim, Zelenski nakon dolaska Bajdena u Belu kuću nastavlja koncept politike Ukrajina anti-Rusija i na unutrašnjem planu. Nova crkva, marginalizacija ruskog jezika i ruskojezičkog stanovništva. I na spoljnom planu, nepoštovanje Minska 2, što je verovatno presudno delovao na Moskvu da krene u oružani sukob. Tokom dve godine rata može se konstatovati žilavost ukrajinske strane, izuzetno pomognuta od strane kolektivnog zapada. Sa druge strane, Rusija je pokazala solidnu imunost na sankcije, stabilnu i snažnu privredu, političku i društvenu stabilnost, tre prećutnu podršku ili makar neutralnost ostatka sveta van takozvanog kolektivnog zapada. Zapravo, ne treba imati iluzije da je ovo izolovan sukup, već veoma važno polje planetarnog sučeljavanja nosilaca bivšeg monopolarnog svetskog poretka SAD i NATO,
i sa druge strane nosivaca nastupajućeg multipornog. U ove dve godine možemo videti širenje NATO-a u Skandinaviji, ali i značajno širenje BRICS-a, te promene odnosa snaga u Africi i drugim prostorima sveta. I na zapadu postoje slabosti i duboke države u vidu nezadovoljstva u mnogim zemljama Evropske unije zbog pukog praćenja politike Vašingtona prema ukrajinskom sukobu, uvođenja sankcija Rusiji i širokoj pomoći Ukrajini, a da ne govorimo o Trumpu u SAD koji zastupa sasvim drugu koncepciju. Do jeseni 2022. godine specijalna ruska vojna operacija naišla je na žestok otpor ukrajinskih snaga, koji je snažno pomagao kolektivni zapad. Rusija se od tada na frontu prilagodila ovom izazovu, povećavajući vojne efektive i koristeći svoje resurse, iscrpljujući aktivnom odbranom ukrajinske snage. Do maja 2023. probijena je druga linija odbrane Ukrajinaca u Donbasu, Soledar pa Bahmut, potom izdržana ambiciozna kontraofanziva ukrajinske strane, koja nije dala posebnog rezultata. Od jeseni aktivizacijom krize na Bliskom istoku dolazi do sve sporije isporuke vojne i finansijske pomoći Ukrajini sa zapada, posebno iz SAD. U nastavku trajanja sukoba dolazi do izražaja veći kapaciteti Rusije, te posebno slabljenje kvaliteta ukrajinskih snaga, jer popune jedinica nemaju mahom taj nivo obuke i sposobnosti u odnosu na prethodni sastav. Na taj način, potokom vremena, ruska strana sve više dobija na inicijativi i snazi, što se od početka 2024. sve naglašenije osjeća na frontu. Zauzeće Avdejevke, inicijativa na ostalim linijama fronta, govore tome u prilog. Smena načelnika ukrajinske vojske, generala Zalužnog, sa sirskim, verovatno nije najsrećnije rešenje. Iako ukrajinska strana bombarduje jugoistok, pripojene oblasti i čak teritoriju Ruske federacije, ruska strana je ta koja bombardovanjem unutrašnjosti Ukrajine izaziva posebne štete funkcionisanju ukrajinske vojske i njene logistike. U ovom trenutku, kada se navršavaju dve godine od početka oružanog sukoba, postavlja se ključno pitanje kako će se ono okončati. Za Rusiju je najvažnije pitanje vojna neutralnost Ukrajine, dakle da postoje garancije da neće ući u NATO i da na njenoj teritoriji neće biti razmešteno zapadno nuklearno oružje. U tom pravcu nije primarno pitanje teritorije, ali kako Kijev i NATO nisu pokazali spremnost uvažavanja ruskih primarnih interesa, sukob se pooštrava. Pored toga, ukrajinska vlast pooštrava od početka sukoba odnos prema svom ruskom i sovjetskom nasljeđu, te dodatno izgrađuje koncept Ukrajina anti-Rusija. To se posebno odnosi na zabranu delovanja Ukrajinske pravoslavne crkve Moskovske patrijaršije, uvođenjem crkvenih praznika i kalendara dekretom po zapadnom katoličkom kalendaru, progonu ruskog jezika i toponima, izmenom istorije i drugo. To ne samo da nema veze sa poštovanjem ljudskih prava i identiteta, već indirektno ide na ruku ocepljivanju sve većeg dela stanovništva zemlje. Kako su i BDP i životni standard u Rusiji bitno veći od onoga u savremenoj Ukrajini, čak parametri pre početka ovog sukoba, to bi takođe mogao biti motiv opredeljenja populacije Ukrajini za Rusku federaciju. Ukrajina koja preostane iz ovog sukoba takođe će biti tuar vraćanja kredita zapadnim silama. Ukoliko ona ostane bez bogatih oblasti jugoistoka i čak bez izvoza na more, njena privredna i geopolitička snaga neće biti značajna. Nadu za današnju kijevsku vlast predstavlja podrška sa zapada, uključujući hipotezu o korišćenju makar dela zaplenjene ruske imovine u zapadnim zemljama. Pri sadašnjem odnosu snaga može se pretpostaviti da će dalje razvoj situacije ići u pravcu zaokruživanja od strane Rusije preostali teritorija četiri pripojene oblasti. Takođe, ukoliko Kijev ostane nepopustljiv, bit će nastavka sukoba i realna mogućnost pripajanja i nekih drugih oblasti ruskojezičkog jugoistoka. Harkovska, Dnjepropetrovska, Nikolajevska i Odeska. U preostalom delu Ukrajine, koji kontroliše Kijev, drastično se smanjio broj stanovnika. Privredna aktivnost je izrazito smanjena. Očekivana je dalja višestrana pomoć sa zapada, ali realno je da ona bude nešto niža do sada.
Slabe tačke kolektivnog zapada da nastavi nesputanu pomoć Ukrajini, sve su veće nezadovoljstvo u zapadnoevropskim silama, posljedicama ovakve politike koja se direktno odražava na standard njihovih populacija. Te posebno Trump i mogućnost da on dođe na vlast na predsjedničkim izborima u novembru u Americi. Čini se sa druge strane, Rusija nema tako slabih tačaka na unutrašnjem pa i na spoljnom planu. Opasnost da se sukob proširi ulaskom NATO-a je mala, jer bi to ugrozilo svetski mir, iako ostaje hipotetička mogućnost da to uradi neka od susednih članica alijanse van tačke 5. Toj opciji proširivanja sukoba najbliža je Poljska i to u odnosu na Belorusiju. Međutim, kao hipotetička mogućnost postoji opcija da neki od zapadnih susreda Ukrajine iskoriste ovu krizu za realizaciju svojih teritorijalnih aspiracija. To se odnosi načelno upravo na one zemlje koje pomažu i vrlo su ažurne u borbi Ukrajini protiv Rusije. Pre svega na Poljsku, a potom Rumuniju, Mađarsku, pa čak i Slovačku. To su sve velike nepoznanice. Sa druge strane, jedno je sigurno, posle ovog sukoba teško je zamisliti ne samo Ukrajinu u onom uređenju i opredeljenju pre sukoba. Paralelno se i svet menja i čini nam se da nepovratno ide ka multipolarizmu. Vidi, uradili su samo jednu ružnu stvar po meni. Moj naslov, svet ide ka multipolarizmu, su zamenili sumanutim naslovom. Taj naslov je toliko sumanut da nema nikakve veze sa tekstom. Vidi kakav je naslov. Ja kaži slobodno. NATO i BRICS kao ratni profiteri. Šta to znači? Teli su da BRICS svedu na NATO i da to ti kažeš. Ne, znaš šta kažu? Da, da, ja sam naveo u jednoj metafori da se prošli... Teli su, ali to je to da ali, NATO, da, ali, da uzdignu tako NATO, da spuste BRICS. Pa jednostavno, vidi, za mene je velika stvar. Ja sam zahvalan što me uredništvo politike nazvalo i dao mi blanko mogućnost da na polovini cele strane, znaš ti koliko je to, polovina cele strane, to je ogroman broj karaktera, bez slike, znači gusti tekst, uradim moju analizu 2 godine rata u Ukrajini i ni jedan zarez nisu izmenili. Ono što se meni ne sviđa, to nije toliko bitno, je sljedeće. Prvo, skoro svi tekstovi u politici se stavljaju u politika online. Moj tekst nije stavljen. Zato ga je Đorđe Vukadinović objavio pod punim nazivom. Drugo, objavljena su 2 teksta na dvogodišnicu. Taj prvi, koji je pro NATO, ne samo da je objavljen i veći od mog, nego je njegov deo stavljen na naslovnu stranu. I treće, ovo sa naslovom je skandal. Jednom reč, ti kad dobiješ šansu, ja sam predstavljao većinu stanovnika u Srbiji, moj tekst, a ne ovaj čovek Lakić koji navija za NATO. Međutim, oni ti smešte, ne verujem čak da je to taj čovek uradio koji je sa mnom, nego da to neko drugi radi. Jer mislim da je ovaj, pazi, taj naslov nema nikakve veze. Koji bi bio naslov? Rusija pobeđuje. Svet ide u multipolarizam, je li tako? Kakav je to naslov NATO i BRICS kolateralna šteta? Šta to znači? Širenje NATO-a i BRICS-a kolateralna šteta. Nema veze, vidi, ovo je ipak uspeh. Hvala ti što si mi dozvolio da pročitam taj tekst i ja sam još jednom zahvalan što sam uopšte dobio priliku za tako nešto. E, ništa, ajde, izašao je najnoviji tabloid, rekao sam da je problem. Ja sam završio. Da je problem da ga nabavite, tražite ga, sve ne dajte. Ja sam već pomenuo jedan tekst Vuke Mitrovića o tome. Da ga uništi Vučić, samo da za... Milovan je dobro, na slobodi je, brani se sa slobode, nažalost. Da, Srđan Babović je izašao, javio mi se, zahvalio mi se, zahvalio se i svima koji mi su dali podršku i on se brani sa slobode. Podrška iza njega. Ostao je još Dejan Bobiček i Srbi sa Kosova, njih 50-ak, koji su u albanskim zatvorima kao politički zatvorenici. Ništa. Imamo, znači, uvodnu kolumnu Milovana Brkića, Gordo posrtanje, a da on govori da je on izneo jednu stvar koja po meni jeste nešto što isto obeležava Vučićevu vlast, a to je polovinu svog neustavnog boravka, prvo što je neustavno,
Drugo, boravka na vlasti Vučić je proveo u vanrednom stanju u tehničkom mandatu njegovih vlada. Dve godine srpska policija nema direktora, većina direktora javnih preduzeća preko kojih on uzima velike pare u VD stanju, mimo zakona, BIA nema direktora, u ministarstvima su i pomoćnici ministra u VD stanju. Svi su privremeno tu dok služe, potpisuju i donose novac. To je to, to je suština. Jednog dana ako se pravi krivična prijava protiv Aleksandra Vučića, to je što je doveo državu stvarno u vanredno stanje, privremeno vanredno stanje. Ima sjajan tekst Predraga Popovića, čije je naša Srbija, o tome kako je Vučić strancima prodao javne interese, a njegovi tajkuni kontrolišu sav krupni kapital, kako su Aleksandar Papić, Slaviša Kokeza, braća Brnabić, kaže braća u stvari Ana Brnabić i njen brat, braća Mali, Nenad Kovač, kao domaći tajkuni preuzeli srpske resurse, a da su od, kao strani investitori koji su imali korist od Srbije, se pojavljaju čak Wesley Clark, Bill Clinton, Madeleine Albright, Paul Lekaj, Neil Bush, Zeto Dorbana i mnogi. Jer, kako kaže u tekstu Popović, Vučić je počeo da državnom imovinom, ljudskim resursima raspolaže kao svojim ratnim plenom. To je istina i jedna zanimljiva konstatacija isto ima u tekstu koju mnogi pročutkuje, a to je da je Kosovo predato Albancima i njihovim zapadnim zaštitnicima. Istočna Srbija, Banat i Smederevski kraj prodati su Kinezima, zapadna Srbijom namerava da se raširi Rio Tinto, Beogradom i delom Vojvodine gospodara Rapi, ali i Mađare. Aleksandar Vučić i Viktor Orban spojili su politički poslovne interese, naravno na štetu građana Srbije. I dok Orban dosledno brani srpske nacionalne interese, dotle ih Vučić rasprodaje. Imamo isto i tekst Milorada Miroslava Parovića, da se skinu maske i rukavice i vreme da se probudimo, o tome kakva je umešenost Andreja Vučića u vlasti Aleksandra Vučića i kako to podseća na vlast Ace i Mila Đukanovića, odnosno gde je sve kapital Andreja Vučića se nalazi, gde u stvari Andrej Vučić kontroliš u ime Aleksandra Vučića državni aparat. Imamo isto dobar tekst, samo trenutno, Nikola Vlahović će drugi put. E da, novi tekst Predraga Popovića, zgrabi i pare i beži, odnosno Vučićev plan preko Expo da za 3 godine zgrne 50 milijardi evra. Na koji način pogledati kako je Expo, odnosno gradnja nacionalnih stadiona, u stvari samo velika pljačka radi bogaćenja, ličnog bogaćenja. I imamo tekst Dragomira Anđelkovića, zakonom o veleizdaji protiv kosovske kapitulacije. Anđelković piše, Vučić je priveo kraju posla zbog koga je dobio podršku SAD-a i vodećih EU centara, da prvo kao deo veće naprednjačke ekipe preuzme vlast, onda je samo držački skoncentriše u svojim rukama. Oni kojima služi sve, rade u nekoliko koraka i imaju plan za totalno okončanje kosovske otmice s njim, ili ako pri kraju izdajničko pute istruše njegov potencijal za taj posao ili bez njega. I imamo, po čemu je tabloid poznat u odnosu na druge nedeljnike, imamo na primjer delove knjige naših poznatih intelektualaca, imamo tako delove knjige Mila Lompora o rasprodaje svega srpskog, gde profesor Lompar raskrinkava laži koje su suštinsko obeležje Vučićevog režima, odnosno na koji način Vučić deklarativno je patriota, a u postupcima libera poput Čede Jovanovića. I imamo ove političke eseje o stanju u svetu,
koji piše u stranci za tabloid, tako Nikola i Petro piše o sistemskoj krizi u Nemačkoj, gde već ne pišu samo opozicije, nego i predstavnici vlasti govore da nemačka privreda više nije konkurentna, da je u krizi i da ovi protesti seljaka nisu slučajnost. I imamo Valeri Panov, zašto Zapad ne žuri da završi rat u Ukrajini, odnosno koja je Putinova formula za mir. Iste, i imamo još jedan članak, super, Jeffrey Smith, trovačnica zvana Monsanto, autor knjige Seme obmane, upozorava na rizike od genetskog inženjeringa, odnosno čovjek govori o tome kako Monsanto već je toliko ušao u hranu koja se prodaje masovno, ono, u masovnoj potrošnji, da mi već ne samo u Srbiji, nego i na zapadu nemamo kontrolu nad tim genetskim inženjeringom kad je u pitanju hrana. Ostale tekstove iz tabloida ćemo iduće nedelje predstaviti, pošto tabloid se čita dve nedelje, jer dva put mesečno izlazi. S time ću i da završim. Da li imaš još nešto ili... Pa, ne, nemam, ali vidi, jedna moja mala natuknica. Mi smo u problemu i najveći deo ljudi ne posmatra stvari zato što bi učestvovali u nekim lobijima da nekoga vole ili ne, već da bi se pokušao naći izlaz. Meni se čini, ali nemam informacije te vrste, da jedan broj aktera koji pre svega preteruju u odnosu prema Vučiću, dakle mogu na jedan gospodski način da ga kritikuju. Ali, ja im ne zameram to, to je njihova jednostavno forma. Ono što im ja zameram, možda ja nemam informacije, oni optužuju skoro sve druge ostale u krug. Dakle, ja, meni zaista nije jasno, evo ja brižljivo skupljam, gledam sa kakvom lakoćom je veliki broj ljudi bacio kamen na Dveri, pa je bacio kamen na Nestorovića, pa je bacio, ne znam, i onda na kraju se zatvori krug. I ti imaš jednu udaru, evo gledaj, sad ljudi sa strane vide da stanje nije najbolje u zemlji. I sad ovi to prikažu ono dno dna, verovato je tako. Ili je malo bolje nego što prikažu, oni ga zacrne. Ali nema izlazne strategije. Znači, nemaju, i on kaže, čekaj, ko je, ja ne mogu, nemam tu vrstu informacija, ne radim za službe, ne znam. Ali stvarno bio sam u 5-6 emisija sa Nestorovićem. Posle prve me pozvao u restoran, sedeli smo par sati, slikali se, zagrlili, razmenili telefone, videli se još više puta. Slušam tog čoveka i pratim. Zaista je lakoća sa kojom oni kažu, evo, Draža koga ja uvažavam, mislim, znam ga 20 godina, ne znam koliko ga znam, 16 godina ga znam. On tvrdi isto, gledam da je to Vučićeva priča. To, ja sad ne znam otkuda, ja ne kažem da to možda nije tačno, ali ne znam otkuda takav kvalitet informacija, jer pazi, to nije, to isto kao... Dragane, rekao sam ti, mogli su da preuzmemo vlast u Beogradu, nisu, i to mnogi vide, to je krupan problem. I mnogi drugačije ne znaju da objasnim nego da... Njihova priča je da su žuti gore rešenje od ja droga. Ja ti je objasnio da zašto ali, mnogi ne mogu da vide to da li su žuti i sve, rekao sam ti zato što pazi, ovaj... Pazi, jedno je da oni imaju informaciju, ali drugo je da kažeš da je Vučić, pazi, to je, kako da kažem, to je, eto, samo sam to teo da kažem. Pazi, Destor ima pravo na tu političku opciju, kao i zavetnici na svoju, ali mora da snosi posledice, ja samo sam to teo da kažem. Da svako od njih moraju da snose posledice za svoje političko delovanje, jer kad imaš najskuplje, izvini. Njegova priča? Izvini. Njegova priča je da su žuti gori od Vučića, ali jedna je stvar, to je mogo da kritikovati, a druga je stvar da li oni imaju, da li Nemanja Šarović, da li Anđelković, da li Avramović, sada ne, ti ljudi koji to pričaju, uključujući i uredništvo tabloida, to je jedna stvar. Imaju podatke, a Dragane, da se Nestorović sarađuje sa Vučićem. To su različite. Evo ti, šta ćeš više, čak i ovo. Ili je korisni dio? Ne, ne znam, ja ne brenim nikoga. On je mogo sad, evo, mogo je sad.
čak i to bi mu, mislim, mnogi prihvatili, da kaže, gospodo draga, ja sa vama ne mogu ni u kafane, mislim na žute. Dobro. Ne delimo, ja ne volim Vučića, ba zato što je takav kao što ste vi i što je zastupati. Ali pošto nemamo sređene biračke spiskove, dobro, pošto imamo takvu medijsku sliku, napravimo tri tačke za nove izbore koji će se održati za 6 meseci. Samo tri tačke i uđimo da vidimo da sprečemo ovu dalju krađu što postoji u gradu. Ništa, ali da sve bude javno. Ništa više. Idemo 6 meseci na izbore. Svi bi rekli ova, a ti ovako daješ mogućnost da ovaj Šapić lomi tamo fontanu. Si ti video koju fontanu hoće da izgrade? Mislim. Ja pogledam, a ljudi se sad čude na zašto. Skoro nema razlike. Ti vidiš da je obično pranje novce kao sa Vesićem one kocke koji su posle godinu dana sad sklonili da stave asfalt. A 400 i nešto dana su oni postavili te kocke na trgu. I sad su deo kocke izvukli da bi se asfaltirali, jer su shvatili da te kocke ne mogu biti praktične. A ko je uzeo pa... Ništa, vidjet ćemo to dalje, pokazat će se vremenom. Mislim da se ne vidi najjasnije o čemu se radi, pa ćemo vidjeti. Ništa, ajde, s time završimo. Dragi gledalci, ovo je bilo još jedno predlistanje koji zajedničke autorske vode Dragan Petrović i ja, Dejan Petar Zlatanović, za narod, za Srbiju, ove godine na celom Kosovu i Metohiji u Prizorenu. Pozdrav. Pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.